Evo, iskreno, da ste me pitali pre početka, da kažemo, olimpijade, pre turnira, koja je ekipa, da kažemo, od koje najviše se, da kažemo, pribojavamo, ne rezultatski, već igrački, to je sigurno ekipa Japana, zato što stvarno igraju totalno drugi vaterpolo, drugi sistem koji nama, da kažemo, ne samo Srbiji, nego tom, da kažemo, nekom balkanskoj školi vaterpolo opšteno odgovara. Ove, ljudi su 30-40 kila lakši od nas, foliraju se, bacaju se, videli smo samo, odlični su plivači i ovaj, mogu zaista da vas, da kažemo, ono, poremete. Naravno, sve to ima neki svoj vek trajanja, oni su trajali dve četvrtine i to je bilo to od njih. Međutim, ovaj, definitivno da nismo na najbolji mogući način otvorili utakmicu, niti, da kažem, ušli u četvrtfinale, ali ono što je bitno, to jeste da smo mi stigli u četvrtfinala. To je ono što smo svi očekivali, pre svega mi igrači od nas samih, a onda i verovatno i nacija, ovaj, da se plasiramo u to četvrtfinale zaista, i da smo se plasirali kao prvi, izvukli bismo Crnogorce, tako da zaista ja mislim da je nebitno ovo što je, kako se zove prezive ekipa, ovaj, na drugoj strani, u ovom slučaju to su Španci. Biće sigurno teško, ali mi znamo da, ovaj, da se nosimo sa utakmicama, ovaj, stresnim. Možda neki nisu imali do sada, mi smo imali, Boga mi, sve utakmice, eto, svih pet utakmica je bilo jako stresno, tako da već smo navikli kroz tu neku atmosferu kako da prolazimo. Nadam se da ćemo na drugačiji način, da kažemo, ovaj, otvorimo meč i ja verujem zaista, pre svega verujem u svoje momke, verujem u nas kao ekipu. Imamo svoj kvalitet, treba samo da ga pokažemo u vodi, to je ono što je najbitnije, a rezultat će, ja se nadam, ne samo doći po sebi, već nadam se da ćemo ovog puta mi dirigovati taj rezultat. Španci, šta bi ušte rekao? Pa ekipa koja je zaista pokazala dosta na ovom takmičenju, ali smatram da s obzirom na grupu kako su imali i težinu utakmica, ovaj, nisu imali zaista šta da izgube i stvarno su, ovaj, da kažem, iskoristili na najbolji mogući način, ovaj, tu grupu za neko pokazivanje nekih taktičkih varijanti. Siguran sam da će sutra nas očekivati jedna izuzetno agresivna odbrana i jedan visok ritam na koji smo, mislim, i navikli kroz utakmice u Svetskoj ligi protiv njih, tako da neće to, nije to nikako sad posebno Španija u odnosu na ove, da kažem, utakmice što smo do sad imali sa njima. Treba da ih svedemo zaista na par igrača od kojih preti najveća opasnost, da njih se spremiti i na kraju krajeva četvrtfinale. Znamo da je to najbitnija utakmica na takmičenju, tako ćemo se spremati, tako se spremamo. Nadam se samo, kažem, da ćemo spremno dočekati sam start meča i da ćemo krenuti da igramo od prvog minuta. Hvala ti. Hvala.